Бок экипа, я сам Клодия, вы гладите Legend канал и добро дошли в следующий влогмас. Я сам се пробудила прие, можно, 2 сата, сад я веч 9, не, 1 сат, вот, прие сат времена. Попила сам каву и садим с мамом до Копринице, так да не знам да вам то будем баш снимала. Ali dok dođem doma, snimam vam. Imam nekako, nije ovo duks, ovo nema kapuljaču, nego je takva nekakva, pa, majica. Imam trenirku i patike. Opet, opušteno, nećemo se ništa pretjerano uređivati, jer onak, idem na kratko, ne idem na 100 godina. Čekam mamu da se obuče i onda šibamo. Ekipa! Sekundu. Prosvjetljilo me. Znači, došla sam doma. Došla sam doma. Išla sam s mamom do Koprivnice. Ona se trebala kupiti za udrugu nekaj. A ja sam išla, pošto sad svi govore da se dućani veliki budu zaprli. Onda sam kupila ovo. Nemojte me niš pitat, znam. Nemam se ja igrala s tim. Ali moj brat ima 100 ovakvih. I moj dečko je mala beba, mislim. Dečec dojde tu, onda se igra s njim stalno. Onda je rekao... Bože. On je rekao lišale, ti to meni kupi. On je to rekao lišale. Tako da on ne zna da bi on ovo dobil, ali ovo bude dobil za Božić. Odnosno, pošto njega nema tu za Božić, nego tek za staru godinu. 31.12. on bi ovo dobil. I od danas sam mu rekao da ne sme gledati moje vlogmase, da sam sebi ne bi onak spoilal. Da. Nadam se da mu bude dobro. Inače, to je jedan od poklona. Ja sam planirala puno više poklona. Znam, nisam normalna, ali to je onak... To je iz fore. I šta sam mu kupiti i lančića, ali nema se para baš toliko. Plan za danas nemam. Mislim da mama danas kuha. Tako da ne kuham, ali imam i dalje školu. I dobila sam već neke materijale online. Ne da mi se. Jako me nos svrbio od one maske. Zaboravila sam uzeti svoju pa sam nosila onu plavu, običnu, liječničku, doktorsku, bolničku, kako da ćete, sve me svrbi. Najviše nos i ovo tu. Inače smeta ta maska, ne znam da li sam vam rekla. Ali užas. Idem oprat ruke, idem se umit i idem neka jest. Možda zlanko da sam spala, ali nisam spala, nego sam samo odmarala, trenutno je 3, znači prošlo je sat vremena. Nisam zaspala, ali sam postavila anketu na Instagram storiju i dosta vas mi je, mislim ne sad dosta vas, ali nekoliko vas mi je napisalo, nek pričam story time-ove opet ili nekakve iskustva u videima dok ne znam kaj da snimam i dok mislim da bu vlogmas dosadan. E pa ja danas mislim da bu vlogmas dosadan. Tako da vam budem ispričala ono kaj se najviše spominja, to je alkohol. Prvo hoću reći da ja nisam pijandura, da pa će ne konzumiram alkohol svaki dan. Kao prvo, ne želim biti takav uzor djeci i ljudima koji me gledaju, niti ne znam koji me ljudi gledaju. Drugo, mislim da u alkoholu nema ništa toliko super savršenog, divnog, krasnog. Naravno, to je super za zabave, fešte, da proslavite, pa to vas malo onak dumne. Ali ja to ne konzumiram svaki dan. Bilo je pitanje koji je alkohol koji sam ja prvi probala, da li sam se ikad napila, kad je to bilo, kako je to izgledalo. Ne znam zakaj je to toliko zanima i zakaj je to tako bitno, ali ja sam uvijek bila iskreno pa rekao zakaj ne. I to ispričat. Ispred sebe da neko ne bi mislio vam sok. Ja nemam prvo pravo pijanstvo, ja jesam pila i uvijek dok sam pila, pila sam do mjere dok sam ja znala da je meni dosta. Znači ja se nisam napila u smislu da ležim na podu, da povraćam, da ne znam ni ja kaj sve ne.
Bila sam se napila do te mjere da sam nehumano, znači to znači da se nisam smijala kao čovjek, nego kao vještica koja se guši, kao vrana koja je pred smrt, koga da je nekoga auto pregazio, ne to dragi Bog. Ne znam nijakak, znači ja se nisam smijala kao čovjek, bubala sam takve gluposti, valjala sam se ovak na stolcu od smijeha, znači ja... Jedino kaj sam svjesna je to dok ja popijem mrvicu više, onda se samo smijem ko glupača i pričam budalaste stvari. Tipa onak, vidjela sam tigra u zoološkom vrtu, nisam bila u zoološkom vrtu 4 godine. Gluposti. Prvi alkohol koji sam probala je najblaži alkohol ikad, piva. Inače, ako pijem velim u toj količini. Znači, ako si složim pola čaše toga, budem popila te pol čaše i više ne. Ne bom si stalno nadolevala i natočavala. Stalno natakala jer nisam pijandura, nisam pijanac i ne uživam u alkoholu. Alkohol mi je okej dok se zabavljamo, dok guštamo, slavimo Novu godinu, Božić, Krizma ili baš rođendani koji su bitni. 16, 18, 20, 30, 40 itd. Znači ne pijem svaki dan, ne pijem svaki vikend, ne pijem svaki drugi vikend. Pijem jedan put u 3 mjeseca. Nemojte piti prije 18. Pogotovo nemojte piti ako vam roditelji ne daju. To fakat nije pametno. Nemojte da vam ja budem primjer, nego učite suprotno od mene. Samo nemojte piti i budite dobri, budite pametni. I nemojte dopustiti da vas neko nagovara na neke kevi nećete. Isto redi za alkohol, cigarete, drogu, tablete, bombone, čipse, ne znam nijakaj, bilo kaj. Budite pametni, budite dobri. Kaj sam sašala reći? Nadam se da je bar ovaj dio doprinjel tome da vlog bude malo zanimljiviji. Eto. Dogodilo se mali incident. Uglavnom, u svim vlogmasima sam dobila copyright, iako pjesme nisu skidane s YouTube-a, nego su mi u uređivaču. I još dok sam stavila na YouTube sam provjeravala, znači te pjesme, neke pjesme koje imam u videima mi je i sam YouTube ponudil, tako da ne bi trebala imati copyright, ali sam svejedno dobila copyright. Tako da ja na zadnjih, koliko je, danas je 14, znači na zadnjih 13 videa su to sve vlogmas i dobila sam copyright. Jej. Samo zanemarite, moja mama ima goste. Samo s ovim tu dijelom u vlogmasu se želim ispričati, ako dalje u vlogmasima bude ona dosadna, naporna muzika, ali to je zbog toga jer ne znam stavljati više neke bojišne stvari. Sve kad sam uspjela staviti, očito ima copyright i očito YouTube sav zbrda zdola zmrdan, kako bi se reklo. Pardon na rječniku. Ali želim se stvarno ispričati ako vlogmasi budu s dosadnom muzikom, ali opet znam da vam se sviđa bez obzira kakva muzika bila, tako da da. Rješavanju ovog problema i nošenja s ovim izazovom. Ja kad imam... zadaću iz komunikacija. Znači, ljudi moji, ja gledam našeg dragog Zorana Milanovića. Moram pogledati 9,5 minuta videa i onda to sve po ovim 3 smjernicama prokomentirat. I to onak na jednoj stranici u Wordu. Izazovom nije isti u svim državama. Tako je naporan. Čak neovisno o njihovom... I dosadan. Ekonomskom stupnju razvoja, tradicije... ekonomskom stupnju. I kulturi epidemiologije javnog zdravstva. Hoću reći da u ovoj cijeloj, za sada, neugodno, ali... Kada mu se spi ta priča? Se ne toliko nesretnoj priči, igra faktor sreće. Ajme, meni on zna složiti normalnu rečenicu, bez da između svake dve reči uzima dodatnu stanku od 5 minuta. Isto tako. Jer kad vidimo što se događa u... Pica, trenutno je 6:30, ja mislim. Da, 6:30. Idemo staviti na punjač. Idem se poneke zajesti. Želim se još jednom stvarno ispričati zbog muzike koja je od danas... Vlogmas ima ona dosadna, bezvezna koju inače stavljam u videe. Ali YouTube očito ima problema sa mnom i mojim kanalom, pa eto. Da. Vi pišite u komentare ili bi htjeli gledati Tajna za Tajnom 4.
Ili biste li gledati vlogmasa, ne vlogmasa, nego reakciju na moje fanpage-ove. No, dok se ponadaš, dok ti sestra veli gleda, donesi sam ti Pringles, ja obožavam Pringles, onda dobiš ovo. Mrvice. Za dva griza. Pišite ko vale Pringles. Društvo moje drago, poenta ovog zadnjeg snimanja je to da sam šta reći da vidite kak je moja sestra draga, ali da vam i rečem da uz tih nekoliko mrvica budem išla sad gledati seriju i pem spavu. Znate kaj to znači, hvala vam kad ste gledali, svako ne zaboravite lajkati, komentirati i subscribe-ati se na moj kanal, a mi se vidimo u idućem vlogmasu, odnosno vidimo se sutra. Bok!